Zdravo, deco. Želite li da čujete moju priču sa jednog mog putovanja? Može, hoćemo novu priču! Aha, fantastično. Ovo će biti aktuelna tema u mom kafiću. Današnja priča je o serijalu po imenu Kutak uspomena, u kome saznajemo kako se radi sinhronizacija i ko su ljudi koji se bave njom. Zvuči zanimljivo. Mogu li ja da čujem tu priču? Mogu li i ja? Čak i zlikovci poput mene vole crtaće. Naravno, svi ste dobrodošli da nam se pridružite. Auto, nema mane, on me vozi na sve strane, povezi se sa mnom ti, srećni svi. Dobar dan, dragi drugari. Ja sam Ana Maljević, glasovna glumica koja vam je sa zadovoljstvom ulepšala detinjstvo. Ulogama kao što su Nodi, Njao mačkice, Dren, Bridget, Rene i još mnoge druge. Gledajte Kutak uspomena, te ćete moći da čujete moje iskustva i iskustva mojih kolega. Još jednom, ostanite sa nama i gledajte Kutak uspomena. Pozdrav svima i dobrodošli u 6. epizodu Kutka uspomena. U današnjoj epizodi predstavljamo vam jednu veoma posebnu osobu i pre svega veoma talentovanu glumicu. U pitanju je Ana Maljević. Uživajte. Ana Maljević je srpska, pozorišna, serijska, filmska, kao i glasovna glumica, rođena u Beogradu 16. februara 1978. Sa 14 godina upisuje baletsku školu u Francuskoj i u istom gradu upisuje gimnaziju Santa Maria. 1997. diplomira višu baletsku školu na odseku za moderni klasični džez balet. U tom periodu ostvaruje par značajnih baletskih uloga. Po povratku u Beograd 1997. upisuje FDU i uspešno ga završava. Potom 2002. upisala je specijalističke studije za musical na Univerzitetu umetnosti u Beogradu. Ostvarila je niz uspešnih pozorišnih, filmskih kao i serijskih uloga. Okušala se kao majstor scenskog pokreta. Takođe, novinitet u njenom životu je oslikavanje svetih ikona, po čemu je izdvaja od svih umetnika i glasovnih glumaca. Od 2009. stalni je saradnik pozorišta na Terazijama. Govori engleski, nemački, francuski. Što se tiče njenih istaknutih filmskih kao i serijskih uloga, pojavljaju se u serijama i filmovima kao što su Ivkova slava, Mrtav Ladan, film Sestre, gde se pojavljaju kao psiholog Katarina, Evropa bre, Na lepom plavom Dunavu, Dug moru, Kalup i ostale uloge gde se pokazala kao fantastična glumica. Glas naše velike i svestrane umetnice Ane okarakterisala bi kao autoritativan, ali uprkos njenoj dubini glasa, ona posjeduje veliku dozu topline, što predstavlja kontrast. Boju glasa, približno njenoj prirodnoj, koristila je za likove poput Rene, Šire, Kobile Mile. Zapravo kod Kobile Mile pokazuje fantastičnu sposobnost pripovedanja. Takođe svoj glas adaptira i živahnim dečacima, kao što su Nodi i malo zahtevniji junaci poput Male princeze. Veliku transformaciju glasa ima kod Skakavca iz Spider Ridera, kao i kod lukavog goblina iz Nodija, dok dubinu i autoritet stiče kod Drena. Stidljivost i razdraganost pokazuje kao Bridget, Damica Mica, Lana Banana i kao Pipi Duga Kikica. Mogu li da razgovaram sa tobom? Potrebno je da razgovaramo o Korini. Predala mi je svoj medaljon moći. I trebalo bi da znaš da zajedno možemo više. Nisam zabrinuta. Samo želim da razgovaram. Uvijek sam se pitala da li njime mogu da obrišem prašinu sa nameštaja. Opasnost od neprijatelja! Opasnost od neprijatelja! Dani tvog kažnjavanja naših čudotvoraca su odavno prošli. Ne brini, mačkice. Vidjet ćemo se ponovo. Ponovo ćemo opet naleteti jedno na drugo. Opasnost! Opasnost od neprijatelja! Samo nekolicina zna koliko se ja borim da oslobodim Etri od zlih sila. Među njima su Madame Ras, Svetla Nada i Kaol. Ja sam Šira i oslobodit ćemo Etriju od zlih sila.
Moj auto nema mane, on me vozi na sve strane, povezi se sa mnom ti, srećni svi. Mogla bi da bude i poludevojčica i polukonj. Na svojim putovanjima sam sretala i takve osobe. Ja sam mala princeza i hoću da mene svi slušaju. Bibi, kako fancy iznenađenje. Stigla sam u pravi čas. Gabo, dosta mi je zatvora. Možda bi trebalo da postanemo dobri. Znaš, da se promenimo. Samo napred, Spider-Rideri. Šta je bilo? Bojite se da ćete da se povredite ako napadnete. Baš šteta. Sada bih navela neke od Aninih sinhronizacijskih uloga. Sinhronizacijskih uloga koje su dotakle naša dečija srca. Za početak, kako ste došli na ideju da se bavite glumom? Pa evo, prvo da se zahvalim i da kažem da sam obradovana zaista što ste me setili na sve ove junake koje sam radila davno, pre možda i više od 10 godina. Inače, sinhronizaciju jako volim. A kako sam odlučila da se bavim glumom? Pa to je, da kažem, nekako bila slučajna odluka, jer ja sam se bavila baletom i studirala sam u Francuskoj. Završila sam jednu od 5 najprestižnijih škola baletskih, Rosella Hightower. Tamo sam išla i u gimnaziju i nakon 5 godina života tamošnjeg prosto sam morala da razmišljam o svom budućem planu i konkurisala sam u Londonu na audiciju za akademiju Amba Dance School i planirala sam da odem tamo. Međutim, na poslednjem mom ispitu zaradila sam, da kažem, jednu malu povredu zgloba zbog koje nisam mogla, da kažem, baš odmah da nastavim sa igranjem, te sam naravno došla kod roditelja u Beograd i tu sam išla na neke fizioterapije i već je kod nas u stanju u zemlji krenulo da biva loše i eto tako nekako kroz razgovor sa sestrom i svojim tatom prosto sam i ja odlučila da konkurišem i sve nekako u nadi da ću izaći na tu audiciju. Već sam se zaželela nekog života i malo ja od svoje 14. godine baš disciplinovano živim i onako na kratkom lancu. Bila sam u internatu i po 12 sati smo vežbali, radili, učili. Eto, zaželela sam se malo i da budem u svojoj zemlji, da se družim, da budem kod roditelja i tako. I
nadala sam se da audiciju neću proći i da ću prosto u nekom trenutku nastaviti svoj put. Mislim, to su onako bile neke moje pomisli, da kažem. I naravno da je mene scena uvek zanimala i pristala sam na nagovor sestre da upišem, da konkurišem na glumi, da proširim nekako svoj spektar obrazovanja. I eto, desio se taj dan, klasu je primala moja profesorka Biljana Mašić i eto, prošla sam i ostala na akademiji svo vreme i zaista bila sam u jednoj divnoj klasi, nas je bilo, mi smo bili prvenac Mašić i bilo nas je 4 muškarca i 4 žene. Eto, to je nekako, tako je krenula ta klasa 1997. godine. Davno već. To bi nekako bio odgovor na prvo pitanje. Da li je tada i sinhronizacija bila jedan od vaših snova ili se to prosto skockalo sa ostalim projektima? Pa mi smo nekako imali sreću da svi koji smo studirali smo već nakon prve ili druge godine, da kažem, već krenuli da nekako razuckamo. Neko je radio u pozorištu, neko je imao iskustvo u sinhronizaciji, već je to malo kod nas krenulo da se razvija. Pa tako u to vreme sestra moja se bavila Happy televizijom i najpre sam krenula iz tih razloga da radim. Bilo nas je mnogo, bilo je tu dosta posla i to su bila moja prva iskustva i trajalo je to nekih 6 godina. Posle toga je to prestalo, ja ne znam, nasledila sam, da kažem, nastavila sam da radim serije i da sinhronizujem junake koje sam radila, ali već kasnije su mnogi bili zamenjeni. Uspela sam da se izborim, zapravo sestra moja najpre za Nodija, koji radili smo preko 120 epizoda, možda čak i više, ovako nasmice govorim, i audicija za to je bila u Londonu, slali smo glasove, to je trebalo da bude ženski glas koji će igrati dečaka i ja sam prošla tu audiciju i prosto eto nekako, hvala Bogu, sam i kasnije u nastavku sinhronizovala ja Nodija. Mnoge likove koje sam radila je sinhronizovao kasnije neko drugi. Mislim, nažalost, to ne bi trebalo da bude tako, ali eto, mislim, desi se i to, naravno. Bilo je teško vreme, prošli smo kroz bombardovanje, svašta nešto se dešavalo, posle toga je i Happy televizija više nije bio dečiji kanal, nego se otišlo dalje i tako, mislim, sve to normalno, idemo, živimo, radimo, funkcionišemo i to je negde odgovor na moje drugo pitanje. A šta za vas sinhronizacija predstavlja? Pa predstavlja sastavni deo posla, glumačkog posla. To je poseban vid zadovoljstva, druženje sa junacima, to se takođe posebno i uči i predstavlja deo posla, zadovoljstvo. Imate li neke idole među sinhronizatorima? Pa nemam, svima nam je negde uzor bio Nikola Simić, i ja sam odrasla naravno na tim crtanim filmovima, ali nemam nikakve idole, ne. Obožavam da slušam kolege danas koji rade, zaista su sjajni, obožavam i uživam kada ih čujem i ove emisije koje vi radite su me zaista osvežile. Zabavile i osvežile, svaka čast. To mi je drago za čuti. Želite možda neke kolegije posebno da izdvojimo, da pozdravite ovim putem, mislim, zbog slušalaca ili kako? Pa ne, pa sve, pa naravno Milana, mog dragog kolegu, Sofiju, Natašu, sve, zaista, mi smo vrlo svi jako bliski i radimo i tu smo i mislim, prosto sticajem okolnosti kako sam dalje otišla sa svojim studijama, poslednjih 3 godine bavim se ikonopisom i negde, da ne kažem slikarstvom, ali ikonom pre svega i restauracijom. Nisam zaista dugo čula kolege tu i tamo ponekad, onako i uvek se obradujem, pa su me ove emisije zaista osvežile i potkrepile i bilo mi je drago da čujem Sofiju na jednom mestu sa svim tim glasovima. Ona je izuzetna i sjajna glumica, kao i svako od njih ponaosob. Nemam
mnogi druge još sa kojima ćete tek raditi intervjue. Čula sam da imate velike planove i spisak i samo napred, stvarno, mislim, mi uživamo u tome. Hvala na lepim rečima. Možete li nam nešto više reći o ikonopisu, pošto verujem da mnogi nisu znali da se i time bavite? Pa eto, mislim, o samom ikonopisu sada ne bih dužila da kažem, jer to je posebno gradivo. Ikona je sveta stvar i to je vizantijski pravac. Odlučila sam da se bavim time, crkvenom umetnošću, zato što eto, i sama sam verujuća osoba i prosto sam kroz vreme u kojem živimo osjetila potrebu za svetim stvarima i ikona me privukla, molitva mi je postojala postojenija i tako sam otišla pre svega u jedan atelje gde sam počela onako, da kažem, pomalo da crtkam, da učim kako se to zanatski radi, a potom sam se zainteresovala više i odlučila opet negde na predlog ljudi koji su bili oko mene da konkurišem i da izađem na prijemni ispit Akademije Srpske pravoslavne crkve, jer oni su negde mi hteli da me prime na master studije uz polaganje diferencijalnih ispita. Na drugim akademijama, na primenjenoj umetnosti, na likovnoj, to nije bilo moguće, a tada u to vreme, dakle pre 3 godine, ja baš nisam bila sigurna da li skoro želim da upišem novi fakultet i da krenem sve iz početka, nego sam htjela da vidim kako sad šta ide i nisam pogrešila. Negde sam, da kažem, i dobila, uštedela godinu dana života, a s druge strane zaista sam se posvetila tome posljednje 3 godine i ogroman broj ispita sam dala i položila tu diferenciju na 2 mastera koja sada završavam drugi. To je ta restauracija i konzervacija, a pre godinu dana sam završila master, da kažem diplomski, u vezi same ikone, znači ikonopisa. Eto, to je otprilike više o tim mojim tokovima i planovima. O ikoni ću govoriti, ima vremena, polako. Polako, opušteno svakako. Verujem da je ovo jedna veoma zanimljiva informacija za naše slušalce. Što se tiče sledećeg pitanja, da li vam se nekad tokom snimanja sinhronizacije desila neka zanimljiva anegdota i ukoliko želite možete neku i konkretno ispričati ako se setite? Pa ima ih puno, mislim, mi smo radili u isto vreme nekoliko likova smo sinhronizovali i to su se dešavale razne anegdote. Ja sad zaista ne mogu da se setim neke određene, ali to su lapsusi, to se među sobom sam čovjek sa svojim likovima posvađa, tako neke spontane uglavnom šale. Ne mogu sad trenutno se setim, ali bilo je zabavno. Čovjek dođe stvarno na posao onako jedva da može da krene i da radi, a posle izađe sav razdragan. Onako, zanimljivo je, nema šta. Da li vam se nekada desilo da kada odete da sinhronizujete nekog lika taj dan, da nakon snimanja ostanete u raspoloženju, u tom raspoloženju kao taj lik ostatak dana? Pa naravno, pa živi se ta priča skroz, kako da ne, mislim, čovjek se bavi tim tekstom, posvećen je tome nekada pročita, pogotovo tad kada smo kretali, kad smo bili svi na početku i čitali smo tekstove kod kuće, gledali epizode koje se emituju, isto kao neki glumački zadatak. Čovjek nosi to sa sobom dok ne završi posao, naravno. A da li vam je drago kada vas prepoznaju kao glas nekog određenog lika i ukoliko želite isto možete navesti neki primjer ako vam se desilo? Pa najviše su deca voljela Nodija, moju Rene, ne znam, voljeli su Barbie, također, sve deca vole. U to vreme kada idu ti crtani filmovi, to se obožava, svaki lik pojedinačno, svako ima nekog svog favorita. Svi su bili dobri i uspešni, čak ste mi vi podsjetili na neke na koje sam već zaboravila. Eto, bukvalno, sve što sam radila, svega ste se setili. Mislim da ništa više od toga što ste vi sabrali nisam osim toga radila.
Mislim da je zaključno reći da su prosto ti crtači predstavljali neku vrstu antologije za nas sada. Što nas dovodi do sledećeg pitanja, kako gledate na činjenicu na činjenicu da ulepšavate mnogim generacijama detinjstvo dugi niz godina? Pa drago mi je zato što bez toga ne bi bilo smisla ni želje da se to sve nešto radi. Mi dajemo sebe, kroz to dajemo ljubav, posvećujemo se tome, želimo da ostavimo dobar utisak i da to zvuči dobro i da nas deca upamte. I najveća nagrada koju možemo da dobijemo je da te se dete neko seti, da te prepoznao. Deca kad su mala pa kad neko kaže to ona je radila Nodija ili Rene ili ne znam koliko već lika koji lukavog, ne znam šta sam sve radila, prosto deca to ne mogu ni da shvate, oni imaju neku vrstu svoje slike, iluzije i ne treba im to ni kvariti kad su mali, ali kasnije kad porastu pa kada im i odglumiš nešto i svi smo prošli kroz ta iskustva, oni se oduševe, onako počinju da otkrivaju svet zapravo i ono što je ispred i iza te zavese, da kažem. Majke, svi, čula sam i Sofija isto pomenula ta neka iskustva, imala sam ih i ja, sećam se, roditelji bukvalno su govorili, slušam te svaki dan, stekneš utisak kao da neko si već dosadio, u stvari nije tako, deca obožavaju, gledaju, roditelji su svakako uvek srećni, ali eto, nismo se, jedno vreme su zaista svi ti crtani filmovi išli jedan za drugim i to se radilo 4-5 godina, ako nije ovaj lik, onda i onaj, neki drugi i tako. A imate li nekog omiljenog lika kome ste pozajmili glas ili pak nekog u kome se lično pronalazite? Pa svaki, onaj koji ste vi izdvojili kao vaš omiljen. Pa da, u tome se pronalazim, znači uspelo je. A vaš omiljen lik? Moj omiljen, definitivno Nodi. Nodi je dobar, pa evo vi me posjetite na neke, jer ovako u hodu čuli smo se pre mesec dana, sad smo nastavili, pa vi ćete me posjetiti šta je ono što je na vas ostavilo utisak, pa ću produbiti sećanje. Dobro. A nadam se stvarno tom poslu, čovjek nikad ne zna kada se nešto vrati. Ja sam prisutna koliko jesam i sticajem okolnosti nisam sinhronizovala neki crteni film dugo, ali sam itekako prisutna u reklamama. Sjete me se ljudi nekih reklama koje sam radila pa idu nastavci, tako da sam tu. Ne mora da znači da vas uskoro neću obradovati nekim novim junakom i novim crtanim filmom. Da, na primjer Barney reklama. Pa da, Barney mi je fenomenalan. Na primjer, Barney reklama, dobro, i to je bilo pre 2-3 godine. U poslednje što sam radila je Cederita i to uvek radim. Stalno me zovu svaki godišnje, svaki puta. Barney reklama je bila super. Sada poslednju Barney reklamu koja je rađena, to nisam ja. To nije moj glas, onaj prethodni je bio moj i eto i to su promenili bez razloga. Deca su i to volela i pričala o tome i kad sam im se otkrivala, voleli. Pa i pesmica je bila zapamtljiva i sve to nekako kada se sklopi baš je odavao odličan utisak. Jeste, slažem se. Lepi su svi zaista crtani filmovi, lepa je priča. Čini mi se da danas manje ima tih plemenitih crtanih filmova, ne znam, nisam dugo gledala to, ali to vreme kad smo to radili je stvarno bilo super. Sledeće pitanje se upravo nadovezuje na ovo što ste malo pre rekli. Po vašem mišljenju, da li su crtači dobra stvar za razvijanje dece? U smislu, kakav uticaj oni mogu imati na njihov psihički razvoj i koliko su oni dobra stvar za dečije odrastanje? Pa dobro je, dete kad raste treba sve da sluša, da prima, da se razvija. Dobro je ukoliko je crtani film plemenit, naravno da će da ostavi lep utisak i sećanje na dete, ali isto tako je dobro da se detetu čita i da sve aktivnosti kad je dete malo poželjne su za odrastanje. Tako i sve crtani filmovi sad, kako, koji. Upravo ste i pomenuli da mislite da ima manje ovih plemenitih u poslednje vreme kao što je Nodi nekad bio i tako dalje. Pa dobro, kažem,
nisam u tome već duže vreme, nisam ni sigurna šta se emituje, ali čini mi se kada ovako bacim pogled, imam i ja bratranca, imam neku decu oko sebe pa se ponekada družimo, ali čini mi se da se dosta toga promenilo. Ovi crteni filmovi na koje ste nas svi podsjetili i ovo što sam slušala od kolega, to je sve super. Sećam se i Ice Age-a što smo radili, ja sam bila jedan od lenjivaca i to je super bio crtać, radili su ti dugometražni crteni filmovi, to su kolege sjajno radili. Svi mi smo tu negde, oni su čak sada prisutni, bili skoro u bioskopima, ne znam sad da se sedim koji su se crteni filmovi bili, ali vi to već bolje znate i pratite. A ovako, da li biste se okarakterisali kao veliko dete u duši? Naravno, pa svi treba da budemo kao deca, bezazleni, dobri, radosni i mogu da kažem i da se složim sa time da gluma negde nam daje prostor da se igramo i da budemo deca. Koliko je sam proces sinhronizacije zaista težak? Po vašem mišljenju, da li je teže sinhronizovati ili glumiti u pozorištu i na televiziji? Pa ništa nije lako, drugačije je skroz, kao i u poređenju sa snimanjem TV serije ili nekog filma. Znači u pozorištu postoji proces koji je važan, koji traje mesec ili dva, nekada i više i pripremiš se u tom periodu za ulogu koju gradiš i razvijaš. Tako da je to onako neuporedivo meni. A što se tiče sinhronizacije, isto, mislim, tu nema neke posebne pripreme, osim što čovjek sebe održava u kondiciji. Što više čovjek radi i što je više posvećen svom poslu, može i da na više frontova bude. Ne može da se poredi. Za kraj, šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Želela bi da poručim da budu hrabri, da se bore za to što hoće. Sigurno će za tog vremena da se još razvije ta priča. Uglavnom sada su glumci i samo glumci koje možemo da vidimo i na ekranima i u bioskopima, na malim ekranima i u bioskopima. Oni uglavnom sinhronizuju crtane filmove, dok napolju postoje i ljudi, dakle, koji se bave performansom, koji nisu toliko prisutni možda na sceni, na pozorištu ili televiziji, a koji se bave sinhronizacijom. Tako isto mislim da će se i ovde stvari razviti i to jeste zanat poseban. Ne mora čovjek da bude proslavljen glumac ili, ne znam, poznat, aktivan na pozornici da bi se bavio radiodramama i tekako mogu da se bave ljude koji osjećaju svoj glas, koji znaju šta je tehnika disanja, pevanja i sigurno da postoji prostor da se ta priča razvije. Šta bi poručila? Da rade to što žele, da probaju, da se zabavljaju. Ko voli glumu, pozorište i film, taj će pre ili kasnije probati i u sinhronizaciji, kao i u nekim radiodramama i to je sve ceo svet za sebe i profesija je tu da svuda. Retko ko može da kaže nisam raspoložen da se bavim time ili ne, nije više to meni zanimljivo, posvećujem se nekim drugim stvarima. Ne, ljudi koji jesu u poslu bave se svime time. Uvek se nađe i vreme, interesovanje i sve dođe kad treba. Nadam se da sam vam odgovorila. Odlično, upravo sam htela da kažem za kraj, draga Ana, da vas pohvalim, da je intervju odlično tekao, da vam se zahvalim na gostovanju i svaka vam čast. Zaista od srca sve najbolje i verujem da će i ovaj intervju prijati našim slušalcima. Hvala tebi, Teodora, i vama svima koji ste se zaista potrudili da oživite ponovo taj kutak sa svima nama i nadam se da ste i vi zadovoljni kako smo vam odgovorili na poziv. Srećna sam što imate tako velike planove za još mnogo glumaca koje želite da intervjuišete i da nas sve podsjetite na ono što su oni radili, što sabirate to sve kako treba i eto, tu smo jedni za druge, pa čućemo se još, bit će prilika naravno da ponovo budemo zajedno.
To bi bilo to i što se tiče ove epizode Kutka uspomena. Prijavite se na naš kanal kako ne biste propustili i nove epizode i nove glasovne glumce. A do sljedećeg puta srdačan pozdrav!